Da. Mislim, kompletno vezano za ovo, sve u Survivoru, ja bi to počeo jednom Dučićevom rečenicom koju je rekao, sve što sam rekao, možda je trebalo da prećutim, a sve što želim sada da kažem u ovom trenutku i možda ne bi trebalo nikako da kažem ili da kažem nešto sasvim suprotno. Ja ipak ću sada reći ono što želim da kažem i što mi stoji na srcu, jer hoću čiste savjeste da izađem iz ovog Survivora. Mislim, kompletan koncept Survivora je igra koja je neko bolje shvatio, neko malo lošije. Ja sam možda u početku loše shvatio Survivor, ali na kraju mi je sve jasno. Na kraju se desilo nešto što agoniju ovog milionskog auditorijuma verovatno oni su veliko neizvjesni šta se dešava, ali ja već znam pre 5 mjeseci šta se desilo i nama je to svima jasno šta se desilo pre 5 mjeseci. To je 2 dana pre kraja Survivora, svima je jasno šta se desilo, svima je jasno da ovaj čovjek ovdje pobjedio u Survivoru na način na koji je pobjedio, zna komu je 4 glasa dao, iz kog razloga mu je dao, koliko to košta. Tako je. To je breme koje mene 5 mjeseci, znači, potiskuje, znači, tišti i smeta mi. To je njegov način igre, on večeras kad pobjedi, ja mu neću čestitati, neću ga izljubiti što bi uradio da je bilo kod ovo 22 ljudi ovdje pobjedio. Znači, to je njegov način, to je njegov obraz. Ja sam igrao srcem, moralni sam pobjednik i ova djevojka je pored mene moralni pobjednik. Znači, onog momenta kad je zatvorena ta koverta i kad smo mi izašli, gdje smo bili 5 dana na nekoj rehabilitaciji, odmoru, on se ponašao kao pobjednik i oni su slavili kao pobjednici. Ti ljudi koji su njemu dali glasove iz razloga koga su mu dali, oni su tako. A mi smo bili na jednoj drugoj strani kao siročići. Znači, nebitno, kažem, ovo je sve show, ja to shvatam, ovdje su velike pare uložene, ja to sve podržavam, ali zamjerio bi produkciji što nije našla shodno za 5 mjeseci da nas dvoje dovede u ravnopravan položaj sa njim večeras i da glas publike makar nosi 5 poena, a ne 1 poen. Tako da mi je to žao, ali kažem, neko igra srcem, neko igra, nekom je cilj opravdava sredstva, meni ne, definitivno, moja moralna načela mi dozvoljavaju da pređem preko nekih stvari, nikad ne bi tako igrao. Njemu su se ponudile te opcije, čovjek je pristao, prošlo mu je i on je večeras pobjednik. Ja ću proglasiti prije svih Nemanju Pavlova za pobjednika, ali mu neću čestitati. Dobro, Radoslave. Da sva ova moja priča ne bi bila rekla, kazala, ja sam već, mi je krivo što sam ja izgubio ili tako nešto. Ja sam shvatio da on u nekom momentu ima više šanse zato što Maja lobira za njega i što to je dozvoljeno bilo da neko lobira za tebe. Ali nije dozvoljeno, prvo pravilo ugovora koji smo potpisali je bilo da se ne smije novac nuditi nikome za glas. To se uporno radilo. Kad je pukao dil između Vanje i Bugija, produkcija nas je zaustavila i rekla, ko bude sljedeći to uradio, bit će sankcionisan. Od strane ovih niko nije sankcionisan. Radoslav, da li možeš ti da dokažeš sve to? Evo, pored mene je djevojka svjedok koja sve to zna, to kompletna produkcija zna, nažalost, pala je zadnja klapa, mi nismo imali ništa snimljeno, ali to, mi smo raspravljali o tome i tamo. Mi smo pričali o tome i tamo, to oni sve znaju. Dobro, pazi, ako ja sam te zaista sada pustio da ti kažeš sve ono što ti vidim da želiš da kažeš nešto, jer što ti leđe na duši, naravno, ali opet kažem, to je tvoje mišljenje, ti opet nemaš neke relevantne dokaze, ni ti ni ona. Da, pa imaju, to ima 11 starih ljudi koji su tu. Oni znaju odlično kako se to ponašalo. Pazi, ja ću na kraju pročitati glasove onako kako su bili. Na kraju ćemo imati i najrelevantniji glas od svih, a to je glas publike. Dakle, celokupni srpski narod koji je gledao to i svi ljudi koji su ovo gledali, da vidimo baš kako su oni odlučili. Tako da to će biti, ja mislim, ono pravo. Dobro. Zašto onda glas publike? I Makedonci, i Bosanci, i svi Srbi. Dakle, svi koji su glasali... Zašto glas publike ne nosi 8 poena, a glas ovih ljudi koji su... Vidjet ćemo, evo vidjet ćemo, vidjet ćemo. Zbog nekog razloga, zašto njihov vjera ne nosi. Ja ću pročitati taj glas i onda ćemo vidjeti šta se sada desi. Ja se nadam da je tebi sada lakše. Sad je meni mnogo lakše. Alal vera. Alal vera show. Drago mi je. Alal vera Srbiji. Jer Ognjen Jemenski je dao večeras jednu rečenicu kad je rekao slika Srbije. Ovo jeste slika Srbije. Ovaj show je stvoren za Srbiju. Bez obzira što si igrao u Americi 13 godina, ovo su Srbi. Naravno. Mi smo Srbi. Dobro. Ja sam diskriminisan u Survivoru zato što sam Bosanac. Hrale. A nikome nije nazvao Srbinom iz Bosne ili državljanom iz Srbije. Nego su rekli, nećemo dozvoliti da nam Bosanac pobjedi u Survivoru.
Dobro, a to su sad neke druge teme, ne, mislim, pa to sada nije... Pa tih tema je bilo, tih tema nije prikazano u emisiji. Pa znam, ali ne, mislim, pazite, da kažem, mi smo ovde, sada smo ti i ja, i prema tome ne treba sada produbljivati priču među nacionalnim odnosima i tako dalje. Svi ste imali neke svoje dogovore na ostrvu, ja za taj stvarno ne mogu sada tvrdim ništa i da kažem, jesi u pravu si, ti si iznao svoje mišljenje i mi moramo da idemo dalje. Super, odlično, hvala tako, lijepa. Ja se nadam hvala da ti je sada lakše. Pozdravljam Republiku Srpsku, cijelu Srbiju, Makedoniju. Dakle, ovako, idemo dalje. Nemanja, rekao si da te Survivor promenio za ceo život. Na šta si mislio? Dalje i dalje tako misliš? Pa, naravno da mislim i dalje tako. Promenio me u tome što način na koji sam živio život, ne želim više da ga živim. Želim da živim drugačije, a nadam se da ću posle ovoga imati priliku da radim ono što ja hoću. Tatjana ili Maja? I Tatjana i Maja. I ti kao Pera imaš veliko srce. Veliko srce. Reci mi, molim te, šta se desilo sa Majom? Daj nam svoju verziju priče. Šta se desilo? Pa, da. Stvarno su bili prijatelji. Mislim da je bilo u više navrata. Sam rekao da šta god sam pričali, pričali smo kao prijatelji. Svaki plan koji smo imali za nas u buduće je bilo da krećemo kao prijatelje. Sad šta će posle da se desi, vidjet ćemo ako se nešto desi. Naravno, nije se desilo ništa. I, eto, ostali smo prijatelji. Da li je ta priča sada iza tebe? Sa Majom? Jeste, evo, stoji. Jeste, naravno. Jesi u potrazi za novom devojkom? Uvek. Uvek. Ti uvek tražiš novu devojku. Naravno. Ja sada moram i tebe da pitam, šta ti kažeš na sve ovo što je Rale rekao? Pa imam da kažem da je to glupost jedna čista. Mislim, šta kažem? Šta je moja glupost? Što lažeš? Pare s ti nemaju veze, čovječ. Što lažeš? Šta ja imam veze? Što lažeš, čovječ? Izvoli ti, reci. Ne znam, oni imaju nešto kaže. Ja više sam dobila reč, ja se izvinjam. Ja znam. Nisam mogla. Završim pre 5 minuta. Ja znam da su oni meni izvinjavali, posle toga sad pričaju, neki izvole slobodno. Vidim da vole da pričaju. Ja bih sad baš pitao Editu. Edita, ti si mnogo puta imala šansu da preokreneš tok igre u svoju korist, a nisi to uradila. Zašto? Zašto u svoju korist? Ja sam uvijek radila ono što sam želela. Malo pre sam gledala plemenski savjet i bilo je reči da sam radila onako kako su drugi hteli. Da sam radila po drugom. Kako su drugi hteli da sam ja tako radila. Jednom prilikom si rekla da ti je ceo život preživljavanje. Da li jeste, dalje naravno, tako živiš? Naravno da preživljavam i preživljavaću. Još mnogo. Dobro, ajde sada bih ja voleo da i ti kažeš nešto na ovu temu. Pa, ja podržavam Raleta u potpunosti. Ja sam odreagovala kada je Nemanja rekao da je to potpuna glupost. Uopšte nije glupost. Postoje par stvari zbog kojih se jako kajem. Znači, zašto nisam odreagovala na vreme? Pa zašto nisi odreagovala na vreme? Zato što sam se uplašila. Koje stvari su u pitanju? Zašto nisi reagovala na vreme? Zato što sam se uplašila. To je bio poslednji plemenski savjet. To više nije bilo stvar Survivora, stvar ljudi. Bilo da ti neko pitanje... pretio? Nije mi niko pretio, da, ali mi smo pisali mnogo, mnogo ugovora, pre svega. Pa? I ja nisam smela da kažem, naravno. Bez obzira što mi sad nemamo dokaz. Ali dokazi su u celom Survivoru, celom reality show. Kakvi dokazi? Ne znam. Pa kakvi su ljudi, na primjer? Kakvi su ljudi? Da, kakvi su ljudi, da. Dokaz da je kupio čovjek 4 glasa koji je ona znala 2 dana pre nego što će to odraditi. Jer da sam ja znao, kojim slučajem, zadnji plemenski savjet ne bi imali. Ne bi vam dozvolio. Znači, taman me uhapsili u centralni zatvor, me odali, ja vam ne bi dozvolio. Ne bi vam dozvolio. I samo bi ostali da publika glasa. Dobro, ovdje imamo...